Ajde, pričaj ti sad. Šta? Kaži niš nešto. Fije, to je svetlo neko, šta je to? Jeste? Ajde, kaži još nešto. Kaži, kome hoćeš ti da pričaš? Kaži, Aleksa. Pričaj, ljubav, već ćemo slušamo pesmice. Jesi spreman da se slikamo? Jesi? Evo, sad ću samo da isečemo ovo, da zalepimo i slikamo se, može? Da? Jeste. Bravo, ljubav. Hajde još magice pričaj. Šta je to bilo? Ajde. Ajde? To kažeš mami, ajde da ti se slikamo. Jesi se umorio? Jesi se umorio. Dobro, evo. Ajde, slikamo se. Kaži čao, čao.